U najavi ove emisije rekli smo da će tema jutarnjeg programa biti bezbednost u saobraćaju i svakako novi pravilnik o prevozu dece u drumskom saobraćaju i tim povodom imam veće zadovoljstvo da predstavim goste Goran Aleksić, generalni direktor poslovnog udruženja drumskog saobraćaja Srbija Transport i Milan Božović iz Komiteta za saobraćaj. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Evo, koliko znam, danas me je bila, da kako kažemo, premijera novim delom autoputa od Beograda do Valjeva. Ili ne od Beograda, ali da kažemo od Obrenovca, jel te? Meni je bila premijera, da, tako. I sviđa mi se, jako lepo deluje. Lepo je sređen. Ima elemenata bezbednosti saobraćaja koje treba da ima. I ono što mi se posebno svidjelo jeste da nema puno pravaca, nego su nekako krivine. Znate, kada putujete nekim autoputevima u susjednim državama, pa je pravac ili veoma blaga krivina, da jedva osetite da je krivina, posle nekoliko kilometara postane monotono, pa on se i prispava, pa izgubite i pažnju i koncentraciju. Ne, ovdje baš je onako kako bi trebalo da bude. Grane, brzo ste stigli, za koliko ste stigli? Zanemarimo gužvu iz Beograda, recimo. Ja sam Valjevac, tako da meni nije bila premijera. Put je odličan. Znači, jako smo brzo prošli relaciju Umka, Barić do autoputa. Autoputem se vozi neki 17 minuta, 18 i posle toga još 15 minuta, tako da je to sada od Obrenovca. Video sam da je most, ja mislim, završen, ostao se asfaltira i da se ispovezuje i to će biti dosta brzo, tako da je to mnogo dobro za naš grad, tako da u tom smislu put je odličan, što kaže Milan, jako je kvalitetno konstruisan, odnosno rešenja su dobro urađena. Sve super. Dakle, direktan povod za vaš dolazak ovde kod nas u Valjevo. Dobro nam došli, to vam nisam rekao, ali pretpostavljam da znate da ste dobro došli u televiziju Valjevo Plus. Jeste u stvari pravilnik o prevozu dece u drumskom saobraćaju. Poslovno udruženje Srbija Transport je, da tako kažemo, dalo neke predloge i zahtev da se odloži primjena pravilnika. Ima tu, neću da kažem nejasnoć, ali ima i da kažemo, da upotrebim jedan eufemizam, neobičnih stvari u čitavoj priči. Šta je ono što je fokus u čitavom ovom pravilniku i šta je ono što je broj jedan na što treba obratiti pažnju? To ste i pretpostavljam i u svom dopisu. Tu ima tri stvari, ajde da kažem tako. Prvo, pravilnik je izašao negde u zadnjoj dekadi jula meseca sa primjenom od 1. septembra, gde su mnogo ljudi na odmorima, na odmorima su. Drugo, na odmorima su ovi koji su u školama, znači u ovim direktori škola, ljudi koji sutra treba da angažuju ta vozila i da to sprovedu. Da bi se to realizovalo, treba postoje određeni tender i tako dalje. Znači, sa aspekta organizacije to nije moglo da se sprovede kako je trebalo. Drugo, jeste da su predviđene u samom pravilniku određene odredbe koje izazivaju mnogo nepotrebnih procedura i jako velike troškove. Opet, i da se to realizuje, treba određeno vreme. Treća stvar, prevoznici danas se trude da na najbezbedniji način prevoze putnike, a posebna pažnja kod prevoznika se obavlja prevozu dece. I ima jako puno predloga sa strane prevoznika, šta bi to trebalo uraditi, jer je prevoznicima u interesu da nemaju takvu vrstu problema. Da li je neko uopšte konsultovao prevoznike kada je donošenje ovog pravilnika bilo u pitanju? Tako je. Suština cele priče je da je neko seo gore u kancelariji, ko nikad nije ni pratio šta se tu dobro dešava, i doneo pravilnik, ne konsultujući ni određene ljude koji se bave organizacijom ekskurzija kada su prosvete, ali oni su imali dosta primetbi oko toga, niti prevoznike. Mislim da su tu možda čak i neke lobby grupe za, ne znam, prodaju neke opreme, za uzimanje novca i tako dalje, učestvovale u tome, ne znam tačno, ali realno pravilnik je malo nejasan, nije stručno napisan kako treba, ima rešenja koja nisu izvodljiva ili ne daju nikakve elemente koji su tu i mi smo onda seli, skupili prevoznike, ljudi su rekli
dobrom namerom da mi želimo da se podigne nivo bezbednosti, da mi treba još neke stvari da se uvedu u sve to, ali ima stvari koje ovakvim rešenjima nisu dovoljno jasne ili ne daju ono što bi trebalo da budu. Znači, potrošit će se veliki novac, na primjer, žuti autobus. Kaže, žuti autobus prevozi decu. Da li taj žuti autobus može da prevozi nekog drugog? Ako može da se koristi za druge namene, onda će pola Srbije biti ili pola autobusa biti obojeno žuto, onda neće dobiti funkciju da taj žuti autobus posebno daje opreznost da se tuda voze deca i tako dalje. I da se to primeni, neće dati efekte. Tako da, prema našim informacijama, mi smo tražili odlaganje, tražili smo da se određeni elementi kada je ekskurzija u pitanju i primene, jer treba podići taj nivo. Znači, dobro je što je odložen deo toga, odložen je za 1. januar i do tada će biti vremena da se sedne, nadamo se da ćemo u vrlo konstruktivnoj raspravi iznaći najbolje rešenja koje su u interesu pre svega dece, koje su u interesu građana, znači nama je u interesu, prevoznicima je u interesu da rade bezbedno i da svoj posao obavljaju maksimalno kvalitetno. I sam i komitet za bezbednost saobraćaja, tako se zove. Dakle, kakav je stav komiteta kada je ovaj pravilnik u pitanju? Ja mogu da vam kažem svoj stav i volim da kažem svoj stav. Naprosto, ovaj pravilnik jeste negde pokazao neku volju i neko interesovanje da neko želi da uređuje bezbednost dece u javnom prevozu putnika. Međutim, sam pravilnik jeste koncipiran tako da ne pogađa metu u centar. Znate, to je kao situacija kada vi želite da uradite nešto, ali pokažete da to nešto ne umete da uradite, ali eto, uradili ste nešto, odnosno povukli ste neki potez da se kaže da ste vi nešto o nekome brinuli i da vi želite da brinete. Zašto ne pogađa metu u centar? Zato što 30% autobusa u Srbiji mora da bude žuto. Ako prevozite ujutru radnike u jednom smeru, pa u povratku prevozite decu, onda taj žuti autobus, kao što kaže Gora, nema nikakvu svrhu, jer on ne označava da je to autobus u kome se nalaze samo i isključivo deca. Ako želite da taj žuti autobus, žute boje, bude isključivo autobus koji prevozi decu i ne prevozi ništa drugo, onda će cijena prevoza dece biti duplo skuplja nego što je sada na određenim relacijama, iz razloga što taj autobus ujutru ne može da odveze radnike, nego mora da ode sa radnicima pa da se vrati prazan, a onda mora drugi autobus prazan da ode po decu pa da se vrati sa decu. Kada je linijski, naprosto, svi ti elementi koji se tamo našli ni na koji način ne pokazuju suštinski važne elemente bezbednosti javnog prevoza putnika. Ne baš svi, ali određeni elementi nisu. Dobro, određeni elementi, ali ajte pogledamo drugačije. Znači, vodimo računa o tome, o boji autobusa, vodimo računa o tome da li će imati pojase ili neće imati pojase, šta će imati od opreme, a ne vodimo računa o starosnoj granici tog autobusa koji prevozi decu. Onda smo izjednačili autobus koji je nov, dakle, došao iz fabrike, i autobus koji je star 30 godina. To nikako ne može da bude jednako. Dakle, ako bismo zaista želeli da se bavimo bezbednošću dece u javnom prevozu putnika, onda bismo morali da pravimo i tu vrstu razlike. Takođe, tražimo da autobusi imaju pojase. To znači sledeće. U redu je, sada će u postojeće autobuse, u koje fabrika nije ugradila pojaseve, da ugrađujemo pojaseve, to je jedna mogućnost. Druga mogućnost je da te postojeće autobuse nemamo gde prodati, a nemamo ih gde ni uposliti. To znači da moramo sa zapada da dovozimo autobuse, ali opet ćemo dovoziti najjeftinije autobuse koji u pogledu bezbednosti saobraćaja ne znači ništa puno, ali imaju pojaseve. Dakle, nije pogođena suština sa tim pravilnikom i, recimo, odredba u kojoj se kaže da vozač pre započinjenja prevoza dece mora da odmara 11 sati, i to u vreme kada imamo problem sa vozačima. Do sada ste mogli da ujutru u 6 sati dođe vozač, da pre toga ima odmor 11 sati, ujutru u 6 sati dođe, vozi radnike, pa zatim u povratku vozi decu, pa odredi nekoliko linijskih polazaka, pa zatim vozi decu i vozi radnike, i on završava svoj radni dan. Sada ne može, sada radnike ne može, može decu, ali posle dece ne može ništa drugo,
jer opet neće moći decu. Dakle, u situaciji kada imamo problem sa vozačima, mi postavljamo ograničenja vozačima koje oni ne mogu da ispune. Suštinski je važno da taj vozač nije imao prekršaje, da nije učestvovao u saobraćajnim nezgodima, da nije osuđivan za ta dela iz oblasti bezbednosti saobraćaja, da jeste dobar vozač, da poznaje dobro propise, da je defanzivan vozač i da njegove vještine ukazuju da će on bezbedno voziti decu. Umesto da takvu kategoriju vozača na neki način izdvojimo i kažemo dobro, vi možete voziti decu ili imate prednosti u prevozu dece u odnosu na ove druge, mi smo došli i rekli ne, on mora da odmara 11 sati pre započinjanja vožnje. Pa sami se sad situaciju da autobus u Beogradu koji vozi tu nešto po gradu i u jednom trenutku treba da odveze decu do Avale. Da, i ta vožnja traje, neka bude i 45 minuta, neka bude i sat vremena. Taj vozač pre te vožnje ne sme radi ništa. U principu trebalo bi da bude da 11 sati pre započinjenja radnog dana nije vozi, ali ovdje je suština samo da bi... Ne piše tako, tako bi trebalo, ali tako je neko mislio, zato je neprecizan. E pa ne znamo šta je mislio. Da. Ali ovaj, da piše u pravilnike, ovo suština, kod mene stoji vaše, suština je da imamo dve vrste posla. Jedno su odlazak ekskurzija, prevoz dece na ekskurzije, dugolinijske vožnje, gde zaista je potreban i tehnički prevoz, ali i dece. Dece svakako. Pa i valini, to je pravilnik, to obuhvata. Ali je na isti način istretirao i prevoz do škole, pa ne znam, do školeračkog groblja, kad treba da okrene 4-5 km da pokupi decu, to je na isti način tretirao kao ekskurzije po Srbiji. Znači, jedna stvar su ekskurzije gde je potrebno zaista visok nivo kvaliteta i kontrole vozača, nivo tehničkih pregleda i možda i starosti vozila, jednom periodu je bilo to ograničeno pa su onda popuštali i tako dalje. Znači, ekskurzije su jedna priča, druga priča su prevoz dece u škole i iz škola, odnosno na malim rastojanjima gde je tretman vožnje do 50 km u gradskom zoni i tako dalje. Tu je mnogo veći problem, ono što nije objašnjeno, ulazak i izlazak dece, tad se najviše povreda dešavaju. Znači, kontrola te vrste. S druge strane, kada je se prevrnuo autobus koji je prevozio decu do škole i nazad? Nikada. Znači, ti pojasevi imaju sada jednu drugu funkciju. Treće, vozač ne može biti taj koji će kontrolisati da li su deca vezana. Ne sme da započne vožnju ako deca nisu vezana. Ako sad troje deca neće ide u školu, neće se vežu. Mislim, treba da preuzme ulogu pedagoga. Hoću da kažem da kada je različita forme, da treba posebno obratiti pažnju na prevoz dece. S druge strane, kad vam se pojavi autobus nekog renomiranog prevoznika, da ovdje u Valjevu ne bi nikog favorizovao, recimo Niš Ekspres, koji je renomirani prevoznik u Srbiji, ili, ajde da kažem, Laste, ili Arrive, ili Europa Busa i tako dalje, znači prevoznici koji su zaista renomirani prevoznici. Kad se pojavi njihov autobus, onda bi trebalo znači da je ta firma prepoznatljiv brend kvaliteta i pouzdanosti, a ne da bude autobus ofarban u žuto, da bi onda bilo to važno. Znači, generalno ima dosta stvari koje bi trebalo razjasniti, detaljno, stručno, argumentovano ili analizirati posljedice, odnosno povrede. Naprimjer, najveći povrede kod prevoza u školu i škole su se kutići, zubići i tako dalje, gde u određenim situacijama kočenja dolazi do povreda i prilikom prijema i otpreme. S druge strane, jako je bitno kada prevoznik ima javni linijski prevoz u skladu sa redom vožnje i u tom autobusu prevozi decu koja idu u školu, kao i ovo što se vrše posebnim prevozom. Kakav je tretman te dece u javnom linijskom prevozu? To i jeste nedoumica, svakako. Recimo, razmišljam se o tome, imate linijski prevoz od, recimo, da kažemo, od Valjeva do Počute, je li tako? Taj autobus prevozi i, dakle, i stanovništvo i ljude koji dolaze posebno ili zbog bilo čega drugog u Valjevo, ali prevozi u isto vreme i decu koja su pošli u školu. Da li ti autobus treba da bude ofarbani žut? Ne bi trebalo. Znači, ne bi trebalo bi pravilnikom to i to precizirati i urediti, ali nije uređeno. Znači, ima dosta stvari. Važno je da imaju aparate za gašenje požara. Važno je da imaju obezbeđenje. To je valjda i važno da imaju svi autobusi. Tako je, znači, važno je, mnoge stvari, a sa aspekta bezbednosti saobraćaja su važne, prevoznici imaju u interesu da se to uredi, nama je u interesu da
taj prevoz mnogo ne poskupi, da nemamo velikih troškova što se toga tiče kada su lokalne samouprave u pitanju, jel treba da se obezbedi. Saobraćaj je jako važan, tako da kad pogledate i u Valjevu gradski saobraćaj, prigradski saobraćaj, on je opet na neki način usklađen i sa školom, i sa zaposlenima, i sa svim onim što jeste. Znači, grad vodi računa o bezbednosti u saobraćaju, to je sigurno, mora da ima izrađenu strategiju, akcioni plan bezbednosti saobraćaja, pa i javni prevoz je u tome obuhvaćen. S druge strane, podržavamo da nemamo poginule ili povređene dece u prevozu, u javnom prevozu i u prevozu koja su u školu, i mi ćemo kao prevoznici, stav je prevoznika, da ćemo uraditi sve da iznađemo najbolja rešenja kako bi doprineli podizanju nivoa bezbednosti saobraćaja, ali sad, to je sad jedna priča, da bismo uradili sve to, potreban je dobar poslovni ambijent, potreban je, vi pogledajte Beograd, i pogledate gradski saobraćaj u Beogradu, i pogledate finansijska sredstva koje se otvaraju u gradu Beogradu za gradski saobraćaj i prigradski saobraćaj, i pogledamo recimo Valjevo, i ruralne krajeve okolo Valjeva, i koliko nastave, imamo li 5 polazaka bar nastave, ajde da kažem bar 5, nemamo, a bili bi opravdani kada bi ih bilo, ili neko drugo mesto na Divčibare, bar 5-6 polazaka da bi Divčibare, a sad to neko mora da finansira, mora neko da pomogne migracije građana kako bi i privreda počela. Ali to svakako nisu prevoznici. Da, institucije. Nisu prevoznici dobro, što kažemo, dobrotvorne ustanove. Oni rade tako na ekonomskom principu. Ako se jedna linija ne isplati, onda svakako neće, ajde upotrebim kolokvijalni izraz, ubacivati na tu relaciju, je li tako? Neće je voziti. Neće je voziti. Ali apsolutno neko mora vodi računa o tim građanima. Mislim, mi smo društvo, saobraćaj nije liberalan biznis. To treba da bude uređen saobraćajni sistem koji treba da bude projektovan u interesu građana. Dobro. Milane, da li je uopšte neko, ajde neko ili dakle, neko vladino telo kada je bilo razgovora ili priprema za donošenje ovog pravilnika o načinu obavljanja organizovanog prevoza dece konsultovano na bilo kakav način ili komitet ili... Ne znam, ono što se vidi iz medija jeste da je nekoliko institucija sarađivalo na izradi tog pravilnika. Međutim, ponavljam, bez obzira na to koliko institucija sarađuje na izradi tog pravilnika, opet nije pogođena tema, nije unetu u pravilnik ono što je suštinski važno. Opet ponavljam, dakle, ako izjednačite autobus koji košta 540.000 eura u nabavci nov i dođe kod vas star 5 dana, 6. dana vozite ekskurziju, pa onda 32. dana vozite ekskurziju, vi tog pre 2 dana opet morate imati tehnički pregled. Nije na isti način, odnosno izjednačene su one vrednosti koje nikako ne mogu da budu izjednačene. Umjesto jednostavno da se postavi rampa i da se kaže vozila starija od toliko i toliko godina ne mogu da prevoze decu. Ono što je karakteristika s aspekta bezbednosti saobraćaja kod autobusa jeste da u zavisnosti od marke, tipa vozila i starosti vozila zavisi elementi aktivne i pasivne bezbednosti tog vozila. Neće isto biti kao kada se sudari autobus star mjesec dana najboljeg svjetskog proizvođača autobusa i autobus star 30 ili 40 godina. Posledice takve saobraćajne nezgode će biti bitno različite. To smo mogli da vidimo u čitavom nizu saobraćajnih nezgoda. Imali smo sudare sa starim autobusima gde je bilo poginulih u autobusu, poginulih putnika, a isto tako to možemo da uporedimo sa sudarom drugim sličnog tipa, gde je nov autobus, gde je vozač imao posekotinu potkolenice, a su sa druge strane svi stradali. Dakle, za autobus, odnosno za komercijalna vozila je sa godištem, sa euronormom i sa vrstom, odnosno markom i tipom, vezan i čitav niz elemenata aktivne i pasivne bezbednosti i vozila, a samim tim i putnika. Ako sam vas dobro razumeo, dakle, rekli ste sami da nije pogođen centar, tako nije je. Pogođena mera. Tako je. Video sam da se u ovom pravilniku dosta vodi računa o nekim, rekao bih, hajde da kažem, manje bitnim stvarima, od dres koda, vozača, pa nadalje, sami pojasevi o kojima pričamo, zapravo nisu pojasevi kao u putničkom automobilu, to su pojasevi, oni avionski pojasevi, ako možemo da kažem, i oni ne štite od sudara. Tako je, to su pojasevi sa dve tačke vezivanja i nećete naći proizvođača autobusa koji ima u komercijalnoj proizvodnji autobus izuzev biznis klase,
pojase sa tri tačke vezivanja. Svi su sa dve tačke vezivanja, Evropska komisija propisala da moraju imaju pojaseve sa dve tačke vezivanja i oni imaju funkciju samo u slučaju prevrtanja autobusa. Tačno je, putnici treba da budu vezani, po sadašnjem zakonu treba da budu vezani, pa onda nema smisla postavljati priču pravilnika. Da li to pravilnik pokazuje? Ako vi u pravilniku propišete da moraju putnici da budu vezani pojasevima autobusu, a zakon vam to već rekao, da li to znači da se zakon ne poštuje ili ne razumem. Naprosto, oni moraju biti vezani kako god. U slučaju prevrtanja autobusa pojasevi sa dve tačke vezivanja sprečavaju da putnik ispade kroz prozor koji tokom prevrtanja puca i najveći problemi vezani za stradanje, odnosno smrtno stradanje putnika iz autobusa prilikom prevrtanja jeste da putnik ispadne pa autobus padne preko njega. Imali smo nešto na Divčibarama pre možda 10 godina, neko prevrtanje gde je putnik ispao pa autobus pao na njega. Sjetio sam se za ovaj vaš kraj. Imali smo prošle godine kod Leskovca 5 mrtvih, 27 povređenih, isto autobus pao. Dakle, kad god imate prevrtanje autobusa, tada putnici ispadaju kroz prozor i autobusi padnu i zato oni stradaju. I upravo zbog toga situacija bila sa decom. Ne, linijski saobraćaj. Znači, nisu bile situacije s decom. Linijski prevoz. Malo pre ste pomenuli nešto što se zove lobi i lobiranje. Sada nije mi apsolutno jasno ko bi to mogao da lobira i, ajde da kažemo, koja je, da kažemo, poslovna grupa ili udruženje, ne znam ni sam kako bih to nazvao, da lobira da se upravo rade ove stvari kad znam i nije teško, znam da je teško izračunati, ali nije teško pretpostaviti koliko sve to može da košta dok se ofarba jedan autobus u žuto, dok se ugrade pojasevi u sedišta, na sedišta koja ne postoje, to nisu mali novci. Pa neće vam dati da uradite pojaseve na ta sedišta. Nećete moći da prođete ispitivanje. Dakle, morate da šta, da nabavite drugo vozilo? Morate ili da nabavite drugo vozilo ili da u potpunosti prepravite celo vozilo. Dakle, ne može to se uraditi. Pa ti koji bi uzeli novac. Ali još jedna stvar, samo da još napomenem. Ovaj pravilnik podrazumeva i organizovan prevoz sportskih ekipa. Imajući u vidu sadašnje finansijsku situaciju sportskih kolektiva i svega, da bi se organizovala utakmica lokalne lige u Divcima, morate da organizujete prevoz, jer većina dece je malo mlađih. Morate da prijavite 48 sati ranije. Mora da izađe policija i mora da ide autobus koji je u određenom nivou kvaliteta da bi 10 km vozio određenu sportsku ekipu da bi igrala utakmicu. Mi dolazimo u pitanje da li će moći da funkcioniše ceo taj sistem onako kako je predviđen pravilnikom. Obavezno je potrebno urediti prevoz i sportskih ekipa i kulturnih društava i svaku vrstu organizovanog prevoza dece, mladih ljudi, đaka i svega ostalog, ali mislim da u tom smislu ima mnogo kvalitetnih rešenja, ima rešenja koja nisu time obuhvaćena, a vrlo su važna, tako da ceo taj moment treba da prati i ekonomsku poziciju korisnika prevoza i ekonomsku poziciju prevoznika i da stepenik po stepenik podiže nivo bezbednosti, jer i sada se svi trude da nam maksimalno bezbedan način zadovolje svoje potrebe ili izvrše svoju uslugu. Trude se, ali nesporno ima prostora za unapređenje bezbednosti u smislu javnog prevoza dece. To je apsolutno nesporno i to je potrebno da se uradi, ali nećete unaprediti bezbednost dece tako što ćete 3000 autobusa, 30% autobusa u Srbiji da ofarbate u žuto. Zašto ih farbate u žuto? Ako želite da oni budu uočljivi, onda mora bude fluorescentna svetloodbojna boja. Dajte nešto tako što će sigurno da se vidi. Da li postoji u Srbiji jedan prevoznik koji bi mogao u nekom kratkom vremenu da organizuje prevoz na ovakav način koji predviđa pravilnik? Zavisi od obima prevoza. Mogao bi. Onaj koji ima jedan autobus do farba, taj bi mogao. Da, mogao bi. Moglo bi. Mislim, može da se to primeni, ali ne može u celom obimu. Ono što još želim da kažem jeste da bezbednost i preventivna bezbednost i bezbednost da se na tome radi, da je u procesu uvođenje CPC profesionalne kompetencije za vozače, da je u principu uvođenje procedura stalnih obuka vozača i podizanje njihovog kvaliteta, svesti i sposobnosti, da je trenutno sertifikovanje vozača za kvalifikacione kartice. Znači, radi se na tome da se nivo edukacije vozača ili podizanje nivoa kvaliteta obuke ili stručnosti ljudi
koji se bave organizacijom ili realizacijom proslova u transportu podigne na viši nivo i to je jako važno, tako da mislim da je to proces i da i ovi pravilnici koji tiču dece treba da budu procesi koji su sastavni deo strategije. To jeste jako važno, pogotovo za sve one vozače, a ima ih zaista puno, jer ih je sve manje, koji odlaze u inostranstvo, imaće još dosta zanimljivih papira koji će im omogućiti lakši prolaz kod prevoznika van Srbije. Pa lako oni to rješavaju. I sad oni rješavaju taj kod 95 u inostranstvu, preko Slovenije se to radi, košta negdje 500 ili 600 eura, tako da nije to njima problem. Suština u transportu i kod vozača, kod nas, jeste da kada im je nešto potrebno, ako to ne postoji u Srbiji, rešit će se to preko druge države. Nije to nikada bio problem i nikada neće biti problem. Ali ovo jeste važno. Dakle, ovim pravilnikom o prevozu, bezbednom prevozu dece, mi smo zaboravili ko vozi, ko je vozač, da li je obučen, na koji način je obučen, kakav je profil ličnosti. Ne, nam važna boja tog lima u kome će se prevoziti deca. Dakle, ajte da se vratimo na suštinu bezbednosti saobraćaja. Dajte da malo radimo više na obuci vozača i na njihovim kvalifikacijama, na njihovom znanju i na njihovim veštinama i na njihovim stavovima. To je ono o čemu govorimo stalno i to je ono što će nesporno uticati na promjenu nivoa bezbednosti saobraćaja kod nas. Kakav je sad nivo, da kažemo, u stručnost ne bih i neću da sumnjam, ali kakva je čitava sad ta priča kada su vozači trenutno u Srbiji u pitanju? Da li većina zadovoljava upravo te neke standarde ili su ispod standarda? Ja mislim da mi imamo jako dobre vozače, posebno one stare, i to su vozače koje možete vidjeti po njihovom ponašanju i po načinu vožnje, i čim vidite njegovo vozilo na putu, značite da je on defanzivan vozač i da on veoma smireno i vozi i ume da upravlja s tim vozilom. Međutim, u jednom periodu smo bili bez novih vozila, tamo negde za vreme sankcija. Onda u jednom trenutku je došao ogroman broj novih vozila sa potpuno drugačijim sistemima i tim vozilima se rukovalo na potpuno bitno drugačiji način. I te jedne godine ili dve godine smo imali ogroman broj saobraćajnih nezgoda sa autobusima, posebno prevrtanja, jer uređaji koji su postojali u tim savremenim autobusima, ljudi nisu znali da ih na odgovarajući način koriste. Čak smo imali komentare pojedinih vozača koji su učestvovali u saobraćajnim nezgodama. On čovjek kaže, ja sam do juče vozio tamo ili sano sa starog i onda sam jedno jutro došao na posao, dispičar mi je dao ključeve, putni nalog i rekao, eno ti ga autobus tamo na tom i tom parking mestu. Ja sam otišao tamo, nisam znao ni boksove da otvorim. Dakle, nisu oni u tom periodu na odgovarajući način pripremljeni za upravljanje tim savremenim vozilima. Sada imamo određenu količinu novih vozila koja će nas zbunjivati i sigurno će nas dovoditi u zabludu. To su vozila sa savremenim sistemom. Sa savremenim sistemima koji prate rastojanje između dva vozila, pa vam neko dođe i kaže, da li ovaj kamion ili ovaj autobus će sam da koči. Ako vidi prepreku ispred sebe, sam će da koči. Ali onog trenutka kada vi pogledate preporuku proizvođača, vi ćete vidjeti da se proizvođač ogradio, pa kaže, zavisi od vremenskih uslova, od vidljivosti, zavisi od površine te prepreke, zavisi od toga kako se ta prepreka koristi i u toliko i toliko procenata vjerovatnoće će on to uraditi do brzine od toliko i toliko. Ali uvijek ima ona rezerva gdje to i ne mora da se aktivira kao poseban sistem. Tako da treba ljudima, treba tim profesionalnim vozačima svakako objasniti šta je stvarno stanje. Lako će oni da se snađu posle u tome. Što se tiče vozača, mi sada nemamo vojsku koja obučava vozače. Imamo jako mali broj, 1000 njih na nivou generacije se upiše. Vojska je mene obučavala sa A negde oko 80.000 vozača ima 1000 ih na generaciji. To znači da mi godišnje u školama srednjim obučimo vozača koliko nam treba za 80 godina. Drugo, novi vozači koji dolaze uglavnom iz autoškola. U autoškolama se položi nešto površno, nisu profesionalni vozači, mnogo toga ima se nauči, reče sad Milan da ima dosta toga, znači dolaze mladi vozači. S druge strane, ti mladi vozači dolaze u razne situacije, pun je Beograd nekog sveta koji je došao iz nekih ruralnih krajeva da bi tamo vozio i suština cele priče su zarade. Znači, ljudi odlaze u Nemačku, a u Nemačkoj je sve liberalnije. Sada su postavili da moraš da imaš profesionalnu kompetenciju, moraš odmah da radiš gore. Znači, nedostatak je radne snage i
može da se ode. Znači, nedostatak je zarade. Kada bi zarade vozača u Srbiji bile adekvatne zaradama koje su preko, niko ne bi odlazio. Da bi zarade bile onakve kakve treba, treba da postoji određeni poslovni ambijent. Mi trenutno u Srbiji vozimo po skupljim gorivu nego recimo u Austriji i po nižim cenama prevoza nego što je u Austriji. I onda nemamo ni para da platimo vozače, niti imamo para da kupimo nove autobuse. Znači, jako je bitno da se napravi kvalitetan poslovni ambijent koji će omogućiti prevoznicima da budu konkurentni ili da pod sličnim uslovima posluju kao i što je to u Evropskoj uniji. Inače ćemo doći u situaciju da ćemo skršiti naš saobraćaj, da nećemo imati zaposlenih, hoće doći neko drugi reći to će raditi se pod potpuno drugačijim uslovima i to je tako. Znači, jako je bitno konsultovati struku, jako je bitno voditi računa o zaposlenima, jako je bitno voditi računa o kvalitetu usluge i putnicima i sa tog aspekta bezbednost saobraćaja je jako važna. Znači, sa tog aspekta treba celokupno to sagledati, napraviti određenu strategiju, jer saobraćaj ne može za jedan dan da se završi, naravno, da se nešto značajno promeni i u tom smislu ima šansi da se mnogo toga uradi, jer mi imamo zaista kapaciteta da bismo mogli da kvalitetno radimo svoj posao. Gospodine Božoviću, ne mogu da ne iskoristim vaše prisustvo, da popričam malo ovoj situaciji na putevima, ovoj crnoj hronici koja je permanentno posljednja 2 ili 3 mjeseca. Verujem i danas, ako otvorite novine, da ćete naći kako je neko izgubio glavu u saobraćaju. Šta je, da li uopšte može da se kaže uzrok je to i to? Ma možemo mi generalno da svedemo priču na neke uzroke. Uzrok je u velikoj većini slučajeva ljudski faktor. Izuzetno malom procentu je to viša sila, ali kad kažem ljudski faktor, ja ne mislim samo na vozača. Mislim i na vozača, i na pešaka, i na motociklistu, i na biciklistu. Ali mislim i na one inženjere koji projektuju puteve, i na one koji održavaju puteve, i na nadzor koji prima taj put, i na sve one koji su negde imali obavezu po nacionalnoj strategiji bezbednosti saobraćaja da preduzmu određene mere i pokrenu određene procese, a to nisu uradili. Tako da mislim da ćemo se mi u narednom periodu zadržati na otprilike ovom broju poginulih godišnje. Postojeće sigurno neke varijacije, zavisi od toga koliko mediji budu radili i koliko saobraćajna policija bude mogla da izdrži da poveća ovim poslom odnosu na sadašnji način rada. Zavisi će i to kako će funkcionisati nivo bezbednosti saobraćaja. Zavisi će naravno i od obima saobraćaja, jer sa povećanjem obima saobraćaja nesporno je da raste rizik od nastanka saobraćajne nezgode i od velikih posledica saobraćajne nezgode. Znate, kada imate jedno vozilo na, recimo, nekoj deonici autoputa i tom deonicom prođe samo jedan automobil sa 5 mesta za sedenje tokom celog dana, onda vam je rizik za smrtno stradanje toga dana 5. Ali ako imate 3000 vozila po satu, onda će sigurno rizik od nastanka saobraćajnih nezgoda i smrtnog stradanja biti znatno veći. Mi smo u ovoj godini imali veći broj poginulih, međutim, broj saobraćajnih nezgoda sa poginulim licima je manji nego što je to bio slučaj prošle godine, a pritom imamo i povećanje obima saobraćaja. Imali smo nekih 5 ili 6 saobraćajnih nezgoda sa velikim brojem poginulih i tu je prosek poginulih po nezgodi bio negde oko 6 ili 7. Tako da to je ono što je uticalo na taj veći broj poginulih nego prošle godine, ali napominjem, imali smo manji broj događaja sa poginulima, a kad se dogodi saobraćajna nezgoda, onda je samo pitanje koliko će mrtvih tu biti. Takve posledice nastaju i pri brzinama od 2 km na sat i pri sudarnim brzinama od 5 km na sat, ali i pri sudarnim brzinama od 100 km na sat. Dakle, to je uvek pitanje kakav je tip sudara i kako se namesti u tom trenutku. Ovo je samo u ovom trenutku u odnosu na ovaj trenutak prošla godina, kada je cela godina u pitanju. Vidjet ćemo kako će izgledati, ali sama medijski pritisak i stalno priča o tome, o bezbednosti saobraćaja, o problemima, dovodi do toga da je sad i na putevima kod nas počinju da voze prema propisima. Znači, Ibarskom magistralom se vozi 80, autoputem ne juri se previše. Ranije je bilo potpuno uobičajeno da kad idete u inostranstvo, vozite po propisima i sve u redu, dođete u Srbiju i pustite kako hoćete. Kod nas se to malo, imamo dosta radara i koji su na otvorenim putevima, imamo dosta presretača, kamere su stavljene na mnogo mesta, radi se na tome da se podigne nivo bezbednosti i svest ljudi i mislim da polako se to kod nas prepoznaje i jako je važna uloga medija u celoj toj priči i to što se mnogo više priča, to je dobro.
To je dobro da ljudi shvate gde su i koja je njihova odgovornost u odnosu na sebe, na svoje najbliže i na druge ljude koji su u okruženju. Ali to da se stvari pokreću je dokaz i ovaj pravilnik. Postojala je dobra volja da se nešto dobro uradi. I nikako to ne treba zameriti ministarstvima. Ministarstva su pokazala da oni žele da uređuju taj sistem. To treba zameriti onome koji to pisao. Dakle, autorima. Pa taj koji je pisao pokazuje da ne razume ni bezbednost saobraćaja, ni organizaciju javnog prevoza. Ni način pisanja zakonskih dokumenta. Koliko, i da li uopšte imate povratnu informaciju, koliko će ovaj vaš zahtjev... Treba ih pohvaliti. Samo inicijativu da se napravi tako nešto izuzetno treba pohvaliti. Dobro. Evo, da ponovim, dakle, koliko, da li imate neku povratnu informaciju u koliko će meri ovaj zahtjev za odlaganje primjene pravilnika o načinu obavljanja organizovanog prevoza dece koju uputila Srbija Transport biti uzet u obzir i ozbiljno se shvatiti ta priča? Ja mislim da je to ozbiljno shvaćeno, da je to shvaćeno sa dobrom namerom, da je odložena primjena ovih gradsko-prigradskog prevoza dece u školu i škole, da je neke te odredbe koje se odnose na to, kako se zove, da su odložene do 1. januara. Znači, ostavlja sasvim korektno, znači, ostavlja dovoljno prostora da se usaglase najkvalitetnija rešenja i da se uz određene korekcije to što pre primeni, a evo, ako bude od 1. januara, to će biti dobro. Znači, odložene su do 1. januara neke odredbe, čekamo zvaničan dokument, ali smo dobili informaciju da je to urodilo plodom. Jer, pazite, naš taj dopis nije bio, on je bio potpuno s dobrom namerom, sa argumentovanim predlozima i sugestijama šta to nije precizno ili dobro iskreirano i šta bi trebalo modifikovati. Oni su to razumeli, mislim da su razumeli, da su to u potpunosti uvažili i da u tom smislu je to taj deo pravilnika prolongirana kada se tiču ekskurzije i podizanje nivoa bezbednosti dece na ekskurzijama, na dužim relacijama i tako dalje. To će biti primenjeno odmah, što je pozdravljamo u svakom smislu. Evo, zaista mislim da smo dosta vremena, dovoljno vremena posvetili da apsolviramo ovu temu i znam da su mnogi zainteresovani da čuju dakle neke detalje šta i kako i o čemu se radi. Zbog toga to je bio zapravo i razlog što sam vas pozvao u program televizije Valjevo Plus. Hvala vam puno na učešću u jutarnjem programu. Biće svakako još prilika da se viđamo i da se čujemo. Želim vam i dalje uspešan rad, pa taj zec se nekako morati da se istara iz šume i svakako je bitno to da ljudi, oni koji kreiraju ovakve pravilnike, ipak moraju da uzmu u obzir i mišljenje struke. Pa vidite, mi učestvujemo kao Srbija Transport i naši predstavnici učestvuju u izradi svih zakonskih i podzakonskih akata. Mi smo bukvalno prisutni non stop u ministarstvu i naši prevoznici su maksimalno uvaženi. Ovo je se desilo da je usred leta izašao neki pravilnik što je za nas bilo iznenađenje i da je bio dobar, mi bi ga pozdravili, naravno. Ali u svakom slučaju mi smo odgovorni u svom poslu i maksimalno ćemo podržati. Hvala vam na pozivu i mislim da saobraćaju treba u principu posvetiti pažnju i hvala vam na svom pozivu. Ali to vreme izlaska pravilnika pokazuje nerazumevanje načina funkcionisanja i organizacije. Iz kog razloga? Letnji period kada je sezona, kada je turizam, kada su sva vozila na putu, ona najbolja su na dugim relacijama, a ona malo lošija su tu negde po lokalu. Dakle, vi u sred leta ne možete da izvučete vozilo da ga šaljete na farbanje. Posebno ne toliko količinu, to znači 30% vaših kapaciteta mora da ide na farbanje. S druge strane, u tom vremenskom periodu kompletno rukovodstvo svake transportne organizacije u potpunosti zaokupljeno da prati taj pojačan obim rada i povećan obim prevoza, da nikakva sitnica ne dovede do nekog neželjenog događaja i da ne poremeti taj način organizacije. Ne mogu oni u tom periodu da se bave nekim novim varijantama za 1. septembar. Dakle, to eto sve zajedno pokazuje upravo nerazumevanje onoga što želimo da unapredimo.